Pored redovnih treninga sportske gimnastike, tu sprovodimo i letnju školu, evo već 8. put za redom. Dosta tu ima i nove dečice. S obzirom da je situacija kako svi poznajemo ovih meseci, moramo da budemo zadovoljni. Radimo u 2 termina, nije loš odaziv, očekujemo još bolje od 1. septembra. Dosta ljudi na odmoru, ali sa redovnim takmičarima koji su u redovnom treningu radimo skoro svakodnevno u manjim grupama, tako da na kraju uspevamo da ispunimo. Poslat je revidiran kalendar od strane Gimnastičkog saveza Srbije. Očekujemo po jedno kolo, državno prvenstvo i apsolutno prvenstvo. Ta par nacionalna prvenstva da se održe trebaju zbog rangiranja klubova, da se sve to predstavi na najbolji mogući način. Nadamo se da neće situacija da se pogoršava. Evo već imam kamp sa Nemanjom Manićem koji je pozvat na širem spisku reprezentacije već od 24. do 29. avgusta, tako da uspeli su da usaglase sve mere, da to bude bezbedno i da se to odradi na najbolji mogući način. Kadetska kategorija, višebojac naš, 7. godina treniranja u našem klubu, stipendista grada Pirota. Prošle godine osvojio bronzane medalje na 3 finala, na 3 sprave, tako da mi smo generalno zadovoljni njegovim rezultatima. Dosta može i radimo i bit će to još bolje. I kad kreću te pripreme, odnosno? Sljedećeg ponedeljka, znači 24. u Novom Sadu. Gimnastički savez je domaćin tih priprema i organizatori, oni pokrivaju sve. Pripreme su tada aktuelne za kadete, juniore i seniore. Sa njima rade dvojica selektora, selektor juniorski, selektor seniorske reprezentacije, tako da pozvani smo i mi treneri da svaki trener proprati svoje dete, tako da morat će u tom periodu vredno da se radi. Gibamo pružene su noge, Vera, gibamo napred, ne spavamo, već gibamo što više. Odlično, Mihajlo pokaže da vide svi. Znajte Mihajlo, ovako treba shvatiti. Ajde šta, vidiš šta radiš? Ajde.